brzo, efikasno, korektno, profesionalno. Izvođenje završnih radova u Vršcu i okolini. Firma Agaton. Bavimo se adaptacijom i rekonstrukcijom stambenih objekata, kuća i poslovnih prostora. Radimo sve vrste molersko-farbarskih radova, gips, spuštene plafone, demit fasade. Koncept našeg rada su zadovoljni klijenti, a to postižemo dobrim odnosom cene i kvaliteta usluga. Telefon 060 558 1588. Sve što zamislite, mi možemo da uradimo. Poverenje je naš simbol. Agaton. Trećeg juna u Vršcu promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i konačno danas najverovatnije i bez kiše. Jutro se izmereno 14 stepeni, relativna vlažnost vazduha iznosila je 99%, pritisak je 1004 milibara i duvala je slaba košava koja će već u jutarnjim satima preći u severni i severozapadni i koja će preći u poslopodnevnim satima ponovo u severni vetar brzinom i do 40 km na sat, koji će već u večernjim satima oslabiti i biti u skretanju ka istočnom i severoistočnom. Maksimalna dnevna temperatura prava letnja od 27 stepeni. Noć između 3. i 4. juna promenljivo oblačno uz mogućnost slabe kiše i temperature od oko 16 stepeni. Sutra u toku dana pretežno sunčano uz nešto pojačanu košavu našetu posle podnevnim satima, čije će brzina dostati oko 60 km na sat. Temperatura u blagom padu. Ja stigla. E, gle, super. Kako je ovo bilo iznenađenje. E, gle, super. Da, moj bicikl. Pa dovezla sam ti biciklo. E, hvala ti. Dovezla sam ti biciklo jer je danas svetski dan bicikala. I ja sam našao baš dana da idem biciklom. Jesi, nego tako i treba. Ne samo Naravno. Ti, nego mnogi. Danas treba iskoristiti ovaj dan i ovaj vikend inače. Malo Jeste. Za vožnju biciklom ili je lepše? Lepše. Lepše. Noćas možda jedan pljusak bude, ali toku dana ne bi trebalo da bude padavina. Konačno da se malo evo prekrstim. Evo tebi lepo ovaj bicikl. Hvala. Uži meni, daj mikrofon. Jao, Lale, da ti kažem da sam se preznojila dok sam ovo dovezla. Strašno. Pa velika je vlaga, mogu, razumem te ja to. Umor je nešto što je meteoropatska reakcija, glavobolja, nesanica. Pa sve zajedno sa ovom visokim vlagom ujutru, nešto manjom u toku dana, ali i dalje visokom preko 50%, što znači da je dosta težak vazduh i pritisak je konačno u porastu, zato što nam se približava jedna anticiklona sa severa Evrope. Da, ono što je karakteristika narednog perioda, da će biti tih ciklona koliko želiš. Jeste, od ponedeljka beži ova anticiklon od nas, ide dalje ka istoku, pa eto opet nama pljuščića, ali ovog puta neće da biraju vreme i mesto, znači nije samo popodne, bit će to i noću i u jutarnjim satima. Neka se čuvaju srčani bolesnici i asmatičari, tako kažem, biometeorološka prognoza. Ono što je karakteristika za današnji dan, za koji je ovo 3. jun? Jeste. Da, karakteristika 3. juna jeste da danas treba da bude od 15 do 25 stepeni. Znači, mi smo malo preterali, u jutarnjim satima smo malo opali, a u toku dana ćemo malo da imamo višu temperaturu. Najhladnije jutro bilo je 2021. tada izmereno samo 6 stepeni, dok je 1993. izmereno čak 24 stepena već ujutru. Najviša temperatura izmerena je 1998. tada je bilo 33 stepena. Izgleda da mi nećemo imati neko toplo leto ove godine. Bar neće biti ono vrelo tropsko leto, ali o tome ćemo pričati sutra pošto je izašla i ta detaljna prognoza, odnosno dugoročna prognoza za ovo leto. A danas ajde da obeležimo nešto što je lepo za nas. Pa jeste, znači pored svetskog dana bicikla, danas je i Sveti Konstantin i Jelena, je tako? Da. Šta još treba da bude? Pa to je slava. Slava Vršačkih vesti i televizije Lav. Jeste, pa čestitaj mi slavu.
Čestitam ti, Slavu, i ti meni. I ja tebi čestitam. I da čestitamo svim našim kolegama, jeste, našim osnivačima. Tako je, znači mi, pošto ja više radim u vestima, znači predstavljam Vršačke vesti, ti više radiš na televiziji, ti predstavljaš televiziju Lav, znači zato smo mi jedni drugima i čestitali, Slavu. Da. Čestitamo svim Jelenama njihov imendan. Jeste. Jelenama, može Jelice, Helenama, onda... Konstantin. I Konstantin. Kosta. Kostama. Svi njima. Ali da kažemo zašto se danas slavi. Na današnji dan kralj Konstantin je jako oboleo i onda je zatražio da bude primjen u hrišćanstvo. Čim je kršten, on se odmah preporodio. Znači, više nije bio bolestan, sve je to bio u redu i zato je on čak i uveo prvo Milanski edikt, pa zatim je posle toga bila i prvi sabor u Nikeji. U stvari, to je čovek koji je učvrstio pravoslavlje. Da, on je u stvari rođen krajem trećeg i živeo je početkom četvrtog veka, jel tako? Njegova majka je carica Jelena i ona je, u stvari za nju je vezano to što je ona pronašla ostatke tog časnog krsta. Upravo i to je isto razlog. Ona je zato isto sveta, zato što je pronašla časni krst na kome je razapet Hrista. Da, inače oni su Grci. Jeste. Ali on je rođen u Nišu. Upravo tako, znači on je naš. Da. Dobro, tada se zvala Mezija i bila je u sastavu Rimskog carstva i eto, jedan danas ga mi jako poštujemo, čak se i aerodrom u Nišu zove po njemu. Da, čak se i glumačke nagrade na festivalu u Nišu zovu car Konstantin i carica Jelena. Jeste, upravo tako. Konstantin je najveći i od njega je hrišćanstvo ukorenjeno u Rimsko carstvo. Jeste. Ajde da mi kažemo, Vršačke vesti su osnovane 1994. godine. Jeste. I od tada rade, tu je i televizija Lav i na neki način prozor u Vršac. Jeste, tako je. Znači, idućeg, znači, Vidovdana slavit će Vršačke vesti ukupno 40 godina. Pa računaj, 94, skoro 29. 30 godina. Pa ne 30. Pa 30. 94. 23. Znači, 24. će 30 godina. Pa to kažem. Ja sam otišao na 40. Znači, produžio sam vesti mi još 10 godina. Znači, živjet ćemo mi još. Čim sam ja produžio to vreme. Možda, jeste, Vršačke vesti donose, jeste da su sad u nešto drugačijem obliku, ali su zato u boji, lepe, šarene i svime se kaže, većina se ljudi sviđa što su tako, jedino što im se malo ne sviđa što je manji format, ali dobro, nek se stavi malo bolje na oči, ali lepo može se čitati. Da, ajde da najavimo da će uskoro izaći jedan veliki vodič u Vršačkim vestima, reklamni vodič, onaj letnji, koji će u stvari najaviti leto 2023. godine, pa pozivamo sve on koji žele da se oglase u našim novinama da nam se jave. Naravno, eto, i to je jedan od načina da se promoviše Vršačke vesti, tako što će mnogi da se reklamiraju njima. Jeste, mi inače 4 puta godišnje izdajemo taj vodič, znači letnji, grožđebalski, novogodišnji i uskršnji. Pa jeste, i mislim da je to sasvim u redu, da ljudi treba da znaju šta mogu da kupe negde i da se obaveste o nekim, na primjer, uslugama koje do sada nisu znali da ima. E, toliko za danas. Nadam se da ćemo malo i da slavimo danas. Šta kažeš? Pa ne znam. Čekamo šefa da dođe. Moramo da vidimo se.